Ćao, dragi moje, dobrodošli u novi video. Danas imamo potrošene proizvode koje znate da ja jako mnogo volim. Oni su svi ovdje u ovoj mojoj rozoj preslatkoj kesici i ja sam u roze. Danas je dan za roze. Prvo što imamo su naravno vlažne maramice, imamo ove DM-ove i ove K+ idejne. Ako poredimo, ove idejne su mnogo bolje. Ove su dosta suve, dosta grube. Za brisanje stolova, podova, cipela su dobre, ali za brisanje dece nikako. Ja sam probala jednom da skidam šminku sa njima. Zaista su dosta grube i nisu toliko vlažne. Dok su ove odlične i natopljene i mekane. 90 komada, 130 dinara, tako da pogledajte. Ove su meni jedne od boljih koje sam probala. Dalje, tuferi. Imam ovako klinikove dva pakovanja koji su sad nešto stalno povoljni na nekim akcijama. Što se mene tiče, ovi 3D su mi bolji zato što su čvršći. Ja tufere koristim samo za čišćenje lica tonikom. Vi koji koristite za skidanje šminke tufere, definitivno preporučujem ove 3D zbog toga što su čvršći. Dalje, vata, dva pakovanja, veći i manje, ova fresh. Već ste vidjeli kod mene u potrošenim proizvodima, kupujem je iznova zato što je izuzetno mekana i zato što ima fabrički iseckane komade koji su lakši za korišćenje. Jedna prazna kesica Lotus, ovo su bile one kao male vatice, loptice, koje u principu ne kupujem, ovo je bilo nešto gratis pa sam eto potrošila. Velnea Lilijeve maramice za uklanjanje šminke, odlične, nisu grube, ne peckaju oči, stvarno super rade posao. Sad su na sniženju, tako da pogledajte. Avo Naturals šampon, ovo je almond i avokado, miris mi je bio divan. Meni su ovi šamponi blagi, tako da ih ja uglavnom koristim leti. Ovaj mi je sada bio super, tako da mislim da ću uzeti neki. Ovaj miris mi je bio divan. Micelarna Garnierova zelena, ovo mi je drugo ili treće pakovanje, ako se ne varam. Meni najbolja, odlična, odlično skida šminku, koristila sam je i kao tonik, tako da stvarno je fenomenalna za masnu i mešovitu kožu, meni broj 1 među micelarnim do sada koje sam probala definitivno. Ovo je gel za suvo pranje ruku, kod nas nema ovih većih pakovanja, ja sam ovaj uzela u Beču, jako dugo mi je trajao, tako da meni ovo super koristi da pre šminkanja sa ovim operem ruke kada sednem za sto, tako da ako vi u Bosni, Hrvatskoj i tako dalje, pogledajte ovo kod vas ima, ja sam hvala Bogu našla u Ljubljani jedan od pola litre pa sam ga uzela. Batiste suhi šampon. Ovo je neki fresh miris i zaista jeste fresh, ali samo dok se prska, posle taj miris izvetri. Ovo mi je prvi suvi šampon. Što se mene tiče, ostavljao mi je belo na kosi. Ja kad sam ga kupila, mislila sam da ovo može da se koristi kad je onako kosa baš prljava, onako treći, četvrti, full dan prljava. Ali ne, to nije tačno. Ovo možda vam posluži samo ono nakon dva dana kad je masna kosa. I to je to. Volumen ništa, kod mene ništa ovo specijalno nije radilo, sem da mi je tupije tu masnoću, ali posle drugog dana, sve nakon toga ne. I kada poredim ovo sa baby običnim puderom, meni apsolutno radi isto, čak mi baby puder bude i bolji zato što mi ne ostavlja belo, tako da sad sam uzela Balen suvi šampon pa ću eto uraditi neko poređenje ova dva. Potrošena krema sa lavandom za kožu lica, ovako izgleda, ovo je 100 ml neko veliko pakovanje, evo vidite da je prazno. Ovo je Bugarska ruža, ona firma, krema je bila stvarno izuzetno povoljna za masnu kožu. Ja sam probala da je koristim, ali meni lice užasno stijelo od ovoga. Rekli su mi prodavci da budem uporna i da kao mora to tako da se malo duže, međutim, mislim, ja sam mazala 3 nedelje i lice mi se sijalo i ono nakon tog te 3 nedelje sam prestala da mažem. I pronašla sam je skoro i vidim da je bila rok pri kraju i onda sam uzela da mažem noge sa njom samo da bi je potrošila, tako da, to je to. Avon za intimno pranje, 300 ml, super, dugo meni to traje, samo da berem miris i to je to. Klinikov gel za pranje lica, ovo je full size proizvod od 200 ml, ja sam ga dobila iz Amerike. Ova stvar meni traje, ja mislim od prošle godine,
od avgusta do sad, da mislim da sam ga koristila do aprila, mart ili aprila ove godine. Tako da stvarno dosta dugo traje ovaj proizvod, jako malo ga je potrebno, super čisti. Ja sam koristila cijelu njihovu kolekciju, dakle gel, tonik i kremu, kombinacija ta tri meni je bila fenomenalna. Ovo imate u Sephori kod nas, mislim da je oko 4 do 5.000, tako da kome to nije mnogo dati za ovu stvar, mislim da se stvarno isplati jer zaista dugo traje i dobro radi svoj posao. Paradise, fenomenalni sapuni, tečni, pakovanje predivno, ovo su cvetovi maka koje ja inače obožavam, miris je bio fenomenalan, ova bočica mi je preslatka, nastavit ću da je koristim za nešto, tako da to je to. Dalje, Balea, tonik za čišćenje lica, ovo je za mešovitu kožu voćnim kiselinama, umanjuje pore, sadrži ekstrakt sladića i pantenol koji štiti kožu od isušivanja. Ovo mi je prvo potrošeno pakovanje, sada koristim drugo, a kupila sam i treće, tako da vam je jasno da mi se mnogo dopada. Nije agresivan, ima alkohol u sebi, sad ću vam reći da voda je na prvom mjestu, alkohol, denac na drugom, tako da ima alkohol, ali stvarno se taj alkohol ne osjeća, nije jak, ali super radi posao. Ja ga stalno pecam kad je na nekom sniženju oko 200 dinara, inače mislim da mu je redovna cijena 270. Za vas koji ne znate dinare, to mu dođe negdje oko 2,5 evra, tako da stvarno od srca preporučujem, meni ovaj tonik izuzetno dobar. Avon Naturals, ovo je maska za lice sa avokadom i makadamijom, evo prazna. Fenomenalan miris, znači opčinjena sam ovim mirisom, boja bila nekakva divna, zelena, maska dobra, ali miris na prvom mjestu, miris, znači ova dva kombinacija, ono, ludilo meni. Velnea štapići za uklanjanje make-upa, ovo mi je, ja ne znam, treće, četvrto, peto pakovanje, sad su vam i na sniženju. Pogledajte, ja ne znam kako sam živjela pre ovih štapića za uklanjanje, to jest popravljanje alajnera, karmina, šta god, čak nanošenje senke, znači fenomenalna stvar, 100 komada traje i sjajno je. Imam ovako dve paste koje su gotovo iste, Colgate Sensitive Pro Relief Whitening, ova je za izbeljivanje, a ova druga je ista, ta samo nije za izbeljivanje. Ja sam dobila ove dve paste i sečene su tube zato što jako mnogo proizvoda je ostalo unutra, a ova plastika je izuzetno tvrda i nikako nije želelo da izađe napolje. Pasta je kvalitetna, dosta gusta, jako malo je treba i ja sam ove paste dobila na poklon, a vidjela sam u DM-u da koštaju 500 dinara, tako da ne znam čemu ta, što volim ja ovo, bože, se zezam s ovim. A ne znam, ta cijena malo od 500 dinara, malo meni to nešto mnogo, ali u principu pasta kao pasta kvalitetnije od ovih jeftinijih. Balea gel za brijanje, dakle pakovanje predivno. Ja sam oduševljena ovim gelom za brijanje, prvo zato što je pakovanje predivno, drugo boja je tirkizna kao i ovaj poklopac kad se istisne, pena se pravi ono brzo i lako i mnogo je ima, jako dugo traje proizvod, super miriš ove, miris kokosa, imate nekoliko mirisa, ja sam sad uzela sa drugim mirisom, dakle fenomenalna stvarno, odaberite miris i probajte, zaista od srca preporučujem ovu stvar. Avon spray za zaštitu od toplote, ja ovo koristim kad god se sušim fenom, ne znam da li ovo radi nešto, ne znam kako to možete da znate, ali ja se nekako osjećam sigurnije kada ovo nanesem, tako da meni se sviđa i pakovanje što je ovako ovdje roze, ovdje crno, to mi je skroz cool, iako ima 100 ml, dosta dugo traje, prskalica, naravno fenomenalno, tako da ja sam stvarno zadovoljna i preporučujem ovaj proizvod. Imamo Catrice-ova olovka, ovo što se može vidjeti, jel te, od olovke i ima nazad ovu fenomenalnu četkicu koju retko ima koja je olovka. Ova je oko 2,5 evra, ja sam je uzela u Beču, ovo je mislim najsvetlija boja. Vidite koliko je ostalo ove olovčice, e sad ona je cijela ispala,
tako da olovke nije bilo, iako prostora za korišćenje ima još malo, ali eto, jedna od boljih olovaka koju sam ja probala do sada, malo je kremastija za moj ukus nego što bih ja to volela, ali je dosta suvlja, ako je poredim sa Aurom, Aura je ono ultra kremasta, e ova je meni bolja od Aure 100 puta, tako da preporučujem svima vama koji imate da kupite Catrice, da probate, ja verujem da ću uzeti jednom kada budem naletela na Catrice. Fenomenalni Economic 309 u pitanju Prada Candy, znači sam oduševljena ovim partneru moj parfemom. Nataša, hvala ti mnogo što si preporučila ovaj parfem, znači predivan je. Ovo je, dakle, kao što rekoh, Prada Candy, fenomenalan, mislim da je ovo samo neka cvetna varijanta. Ja sam jako probirljiva što se tiče parfema, imam dva koja volim, a jedan od ta dva je upravo ovaj, tako da već koristim drugu bočicu i nastavit ću kupujem, tako da obavezno, ko voli cvetne, uzmite ovaj divanje. I posljednja stvar, na moje veliko razočarenje, a verujem da će sada biti i vaše, Aura tečni mat. Ovo je 607 koju su mnogi prošle godine kupili, između tih mnogih sam i ja. Boja, ne verujem da ćete skapirati ovdje. Fenomenalna boja koja je između roze, narandžaste i crvene i bukvalno je kao kameleon na različito svetlo, ona menja boju. Ujutru mi je bila drečavo roza, a kasno uveče crvena sa primesama narandžaste, znači fantazija od boje. Ali, ja sam ovaj karmin kupila, mislim da je tačno prošlo godinu dana, i za ovih godinu dana ja sam njega nanela možda 20 puta, tako da garantujem životom da, da ovaj proizvod nije potrošen, već da se on osušio. Tako da, što se mene tiče, jedan onako veliki za Auru, definitivno što se mene tiče, ja i Aura smo sa tečnim karminima završile totalno. Či ako neko zna kako se ovaj proizvod može spasiti, neka mi piše u komentarima ako takva uopšte varijanta postoji. Ja sam probala da gubecim u toplu vodu, ali na to nije reagovao. Tako da, što se mene tiče, definitivno sa Aurom i njihovim mat karminima ja sam se pozdravila. To bi bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživale. Ja vas ljubim, pozdravim, budite mi srećne, zadovoljne, nasmejane, ispunjene. Radujte se svakom danu, uživajte u svakom trenutku. Naravno, mackajte se, trackajte se, šminkajte i uživajte u tome što ste žena. Ljubim vas, čao!